Šef naše stalne misije pri Ujedinjenim nacijama, Nemanja Stevanović, je predao zahtev za održavanje hitne sednice Saveta bezbednosti zbog svih događanja i opšte situacije i između ostalog terora protiv Srba, pokušaja ukidanja dinara na Kosovu i Metohiji i svega onoga što predstavlja kršenje i rezolucije 1244 i svih drugih međunarodnih dokumenata koje se odnose na Kosovo i Metohiju. Zahtev za hitnu sednicu je predat predsedavajućem, to je Gvajana. Kao što znate, taj zahtev se može usvojiti i bez glasanja, znači bez primedbi, ali ako neko zatraži, može i da se glasa o svemu tome, zato što to je jedna praksa koja je uvedena u poslednjim godinama. U svakom slučaju mi računamo na, situacija je takva da bi sve zemlje trebalo da same od sebe prihvate za održavanje ove sednice. Da li će to tako biti? Mi smo temeljno, i kao što ste čuli, i predsednik Vučić je to najavio, da ćemo uputiti, da će on uputiti pismo svim članicama Saveta bezbednosti i svim članicama Evropske unije. U obrazloženju našeg zahteva za hitnu sednicu upravo i stoji cela ta kronologija i opis trenutne situacije. Navodi se da je na teritoriji Kosova i Metohije u toku kulminacija dugotrajnih i dobro isplaniranih i sistematskih akcija takozvanog rukovodstva kosovskih Albanaca, kojom se Srbi namerno podvrgavaju nepodnošljivim životnim uslovima. Radi se o nelegalnoj odluci privremenih institucija samouprave u Prištini o ukidanju prometa srpske valute dinara na prostoru Kosova i Metohije, koja predstavlja kontinuitet mera brutalnog fizičkog i institucionalnog nasilja nad Srbima od strane privremenih institucija samouprave u Prištini.